A na Novom naselju u Novom Sadu 26. i 27. septembra biće održan festival Dobrodošli na naselje 2, kojim je prošle godine Udruženje Novo kulturno naselje počelo svoj rad i koji je pokupio mnogobrojne simpatije građana Novog naselja. Naš gost je Ognjen Tomašević ispred organizacije Novo kulturno naselje. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Evo, festival će se kao i prošle godine odvijati na više lokacije, je li tako? Tako je. Prvog dana lokacije su livade između ulice Bate Brkića i Braće Dronjak. Tu sad ima par nekih lokacija, mala livada, velika livada, brezinjak i tako dalje. Malo smo to korigovali zbog radova koji su na Novom naselju, celo Novo naselje ovog leta izgleda kao neka Hirošima, ali dobro, nadam se da će to uskoro da se završi. A drugi dan festivala u nedelju selimo se na livadu preko puta Gerontološkog centra, gde je nedavno bio filmski festival. I tu nas očekuje prvo jedan sportsko-rekreativno druženje i zatim koncert na kraju dana. Koji će filmovi biti prikazani u okviru ovog festivala i šta još od programa? Pa nemamo filmove ovaj put za divno čudo. Prošli put je bilo filmova. Imamo stvarno šarenolik program za sve uzraste, i za najmlađe, za ove srednje i za starije. Imamo pozorišta za decu, animatorske predstave, džez svirku u subotu, izložbu fotografija, primenjene umetnosti, plesne tačke, radionica gomilu, što likovnih, što nekih fizičkih, odnosno sportskih radionica i tako dalje. A u nedelju nas očekuje ta svirka na livadi preko puta Gerontološkog centra, na kojoj će nastupiti i bendovi Najtrejn, Osmi dan, Zbogom Bruce Lee i gost iz Beograda Škabo iz Beogradskog sindikata. Dakle, program je prilagođen za sve uzraste. Pa evo, šta ćemo gledati da nešto detaljnije? Koje pozorišne predstave? Ko će sve nastupiti u okviru festivala? Sad tu stvarno ima mnogo toga. Najbolje je da gledalci pogledaju ceo program na našoj Facebook stranici Novo kulturno naselje. Ne znam šta bih izdvojio. Stvarno, toliko je kompleksno i sadržajno, tako da je najbolje da pogledaju tamo najtačniju satnicu i da odaberu onako šta se njima najviše dopada. Facebook stranica Novo kulturno naselje, tako je. Dobro, i kada počinje program, u koliko je sati u subotu? Subotu počinje u 12 časova, traje do nekih 7:30 dok ne padne mrak. A narednog dana? Narednog dana od 4 do ponoći. Ko vas je podržao u ovom projektu? Projekat su podržali Gradska uprava za kulturu Novog Sada i AD NIS preko projekta Zajednici zajedno, na kojem smo učestvovali u konkursu i prošli na tom konkursu. Tako da, naravno, zahvalio bih se i mesnoj zajednici Bistrica i našoj osnovnoj školi Prvovođanska brigada, koje nam uvek pomažu i uvek su tu. I svim učesnicima bih poželao jedno lepo druženje na Novom naselju za vikend. I eto, pošto je program na otvorenom, a postoji mogućnost da će padati kiša, u slučaju jakih pljuskova biće pomeren jedan dan, ali to još ne znamo, naravno biće obavešteni naši sugrađani na vreme. Pa ako sad gledamo prognozu na svakih sat vremena, bukvalno, pa ako dođe do toga, mi ćemo naravno obavestiti na našim kanalima sve posetioce šta ćemo da radimo u tom slučaju. Nadamo se da neće pasti kiša, radimo sve kao da neće. Ako padne, uvek ćemo naći neki plan B. Sjajno, eto, pozivamo, dakle, za sada ostaje subota u 11 časova Novo naselje. Svi su pozvani, ili tako? Tako je. Hvala još jednom. Hvala.